Dragče, da probamo jedan trik na TikTok što sam vidio. Merimo koje. Može li? Ajde, koje? Zadrži. Koje budala? Ajde, Dragče. Ja. Ajde sad idem u kuću. Ajmo tu kroz kotlarnicu. Vadi ovaj. Ajde tako da vidimo, baba da te vidi. Ma kude ću ulegnem s soboj? Nemoj se budala. Ajde, skiđaj. Ajde da probaš. Skiđaj. Da probaš. Kaj ću probam, mojega. Ne može da se ulegne u kuću. Kako ne može? Pa ne može, ja treba da idem kosom. Ajde da vidimo. Kosom. Mora se snađeš. Se snađem. Pojebemo nešto. To se na TikTok video, Dragče. Idi bre u kurac. Tu tepa, ne bi. Ne zanjeli ga je već. Ajde. Ajde, babo, da se nišaš. Smanji televizor. Nenormalni, mamu vi jebem. Sedi pored babu. Vi ste nenormalni. Čekaj da se zagrli. Ma idi bre, čekaj. Jebo. Sedi pored babu. Da se zagrlim. Ideš u često tako. Da ste nenormalni čoveče. A? Ko je po... Legni. Ajde, vuči. Da ste nenormalni pizdavi materi. Ajde, na kude da ide. Da je rapao. Ko je deo? Ajde. Ne mogu se u ruku. Čekaj. Ma jebeni, majke. Ajde, idem ja. Dođi ga odati! Dođi ga odati! Ajde, od kude. Gde možda izađe? Ti izađe. Umeš li ili ne umeš, jebem ti. Ću ga iskrstim sad. Jebem šta. Gle ko ne znaje da ga jebem. Ma ja umem da ga zašem nego rekao da ga... Da ga zavrti baba hoće. Pa kude je zakača na mojega, ajde, prijive. Ajde, odo ja.